drugo. Dame i gospodo, kolege novinari, uvaženi profesori, dobro večer i dobrodošli na otvaranje izložbe Vesne Sekulić. Vesna Sekulić dolazi iz Leposavića, akademski umetnik, završila je umetničku školu u Kraljevu, a potom je fakultet umetnosti u Kosovskoj Mitrovici, gde je kasnije završila i master studij. Nešto više o izložbi koja je pred vama, reći će Radoš Gačić, istoričar umetnosti. Hvala, Đeđa. A najprej hvala Vesni, što nam prosti da tako se želim sa ovdje u Drugi Milanovcu, prvi put. S obzirom na to da nam je donela 40-ak radova malog formata. I danas smo se dogovorili i ubeđivali da je krajnje vreme da se pojavi na našem bijenalu umetnosti, pošto je očigledno specijalista za mali format i veoma, veoma uspešno radi u malim srednjim formatima, kao što se to vidi večeras, a nadam se da je takav širi opis koji se inače relativno već značajan broj godina bavi. Drago mi je da su ovde dva njena profesora, naš Žarko i Momir Knežević. I drago mi je da možemo evo prvi put, a nadam se neki poslednji da ugostimo na ovaj način Vesnu kroz ovu samostalnu izložbu, da nam se obavezno pojavi na Bijenalu i kao što smo govorili i jednu značajnu razliku sa Leposavićem koji, eto, u nekom smislu ima je tamo kulke ljudi koji je, kako su danas pričali, malo zatajio i stavao, možda je vreme da sve to malo razradimo, protonamo, pa eto, vreme pred nama. Ne bih se posebno u kritičkom osvrtu katalogu imate jedan, da kažem, detaljan kritički osvrt na Vesnin rad, na ono čime se ona u ovom jednom značajnom koju godinu već ozbiljno bavi. Ono što ja mogu da primetim da je to jedno veoma, veoma zrelo, dorađeno umetničko delo, odličan crtež, jako dobro slikanje, i jako dobro snalaženje u malom formatu. To posebno naglašavam s obzirom na to da ljudi koji su odavde znaju dobro da je načelo minijature, koliko god je teško snaći se u umetničkom smislu na velikom formatu, još je teže svjesni jedno umetničko, gotovo završeno delo na mali format. Vesna veoma, veoma uspešno to ostvaruje i evo, nadam se da će nam doći na minijaturu i da će mi dalje se nazivati kroz ovu razliku, a naravno nema dobro vremena i kroz još neku zanimljivu istinu. Hvala Vesni, hvala vama, nadam se naravno da će izložba biti propraćena adekvatno, kasnije novinari. Publiku, pravda kažem, nismo ni očekivali u nekom tolikom broju obzirom da je neko čudno vreme da malo je ovaj termin večernji petkom nepopularan, tako da kažem, ali dobro tome menjka i ne umanjuje vrednost ove izložbe. Još jednom hvala vam svim i hvala vam za čak. Hvala puno na rečima, hvala vam što ste došli. Evo, samo da kažem kratko. Drago mi je, evo, neće biti poslednja dolazak ovde, to je sigurno. Hvala vam za pristup, zaista. I eto, minijatura je obavezna, to sam sigurna da ću se pojaviti. Eto, hvala vam još jednom. Izložba je otvorena. Može poneći. Čuo sam imate, to mi je vaša koleginica rekla, da imate fantastičan prodavac. Yeah.
Zato što nemam više. To mogu sam reći.